Pa to... Ja znam da si mi ti rekla ja ću doći sa Zokom. To se vrlo dobro sećam. To ako sam ti rekla... A Zoki nisam pomenula, to je istina. De nisam, pa to mi je ono... Šta? Jasno. Samo datum još, znaš koji, jer mi je bitno da mi dođu stvarno ljudi koje bi ja volela. Naravno, odavde, kao pa i treba. A znam se onda ti sad na moru i onda naravno da neću napraviti lupom, kad ti, a ti kažeš da slađa sam u inostranstvu, pa ti dođi zbog moje žurke. Ja volela stvarno da vidim ljude, da ih okupim onako, znaš, da... da a to bi želiš da napraviš svoju predstavu, slušaj. Prosto. Pa možda upravo si svoju predstavu. Predstava će ti svakako biti. Lovimo jako. Ko je? Onako juče, kao što je bio Zokin rođendan. Samo sa alkoholom, iako nama ne treba alkohol, ali da se otvara šampanjac, da se ludi. Šta kažeš, misli da ste bili svi ono? A šta je rekla Zoki juče, kako je rekla? Ja sam nešto rekla, pa ona rekla... Šta, kako sam posle liter viske? Kako sam posle liter viske? Ona popila čašu kisele vode i to pola prosula. Ali ja sam htjela... Ma videla sam ja. Znao onako kako si radila. Ne. Mene to uvek oduševljavalo. I mene isto, kad ljudi stvarno popiju. Ali staklenu uzmu na čašu. Jasne, ovako. Čovječe i sali u grlo. Jasne. I onda sam ja htjela foru da... Ali se prosula celo facu. Nema veze, bila je simpatična. Ja mislim da bi odlomila i tu čašu staklenu usta. Ne ume, kako. Ili kada stave... Da stave tu pa džuske. To znaš ko zna, Zvezdanova mama. Jel da? Vidi, ne mrda joj se čaša. Kako je to? To mi nikad nije jasno. Stavi i... To je fantazija. Tuk, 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 znaš kako džusk. Majke. Tako da ovaj... Ja sam nekad kao klinka, ono, 15-16, vežbala knjigu, jer su moja želja bila da budu manekinka, vidi, da se svet sluši. Sa knjigom na glavi to je... Da, i upisala sam se kod Milene Pavlovića, znaš nju, Zoko? Je li to Elit Model Look bio, ne? Ja sam bila u Elit Model Looku. Ne, ona je imala školu za manekinke. Šta je ona bila? U sedmom razredu. Da li Miss ili nešto lepo, ona crna žena? Miss, ja mislim da je bila. Eto, Anči nosila knjigu, a ja krila rukama sise kad su mi rasle, pa ostaje grbava ceo život. A znaš koliko devojaka u mojoj, šta ti je drugo vreme, koje su imale velike grudi, su se stidele, moja bliska drugarica, imala uvek velike grudi. Nju je sramota, čoveče, bilo. Ja ovako stalno okrenu. Isto, ili kad priča, ona je ovako, sada... Mene je bio blam, imala sam mali, svaki put sam onako govorila s drugaricom, kako tebi tako veći, ja meni ovako mali. Stala sam govorila, ma kad ću ja moći da uradim silikone? Rekao, nikad ja neću imati silikone. A tad zašla, razumeš, ono, imala silikone Ceca, Jelena Karleuš, znaš, ono, face, razumeš ovo. Dobro, tad nije bilo zastupljeno da baš svako, znaš. Svako sad može, razumeš, ono, radi devojka na kasi pa ima silikone. Ja stavila u 44 godine i to sam se odlučila. Da. Nikad nisam ni zamislila, ja sam samo rekla da će Bog da nekad uradim silikone. Kako je, odakle meni za se, ovo ono, i stvarno ih stavim i sad su mi male. Šta je meni bilo? Pogledam se u gledalo, telo, vidi, istrenirano. A grudi nema ništa. A ja sam dojila decu, znaš. Jes. Imala sam u mladosti velike, lepe grudi. Znaš, onako, taman kako treba. I sad mi je to jedino bilo za samu sebe, pa vidiš ti kako se ja obločim, ja dekolte ne nosim. Da, ti si htjela samo sebi. Uopšte sam eksponiran grudi. Samo sebi. Da. I onda sam se uvek zezala, vidi kakva sam, ali tužne kuce, moram ih se rešiti. Pa neka, hvala Bogu. Hvala Bogu. Stvari su mi odojenja, samo tonus je... Ali sad mogu slobodno da kažem da je svaka treća ili četvrta devojka ima silikone, a i ne znaš. Ja mogu da se pohvalim da su mi fenomenalni, iako su velike. Moja mama ima jako velike grudi. Moja mama ima mala isti. Zato što sam ih, to sam moja mame naučila. Ajde, ovdje sad ne možeš, ali hladna voda i sir će kući. Jabukovo. Za lice i za grudi. Da, za lice. Top, ja. To zateže i učušćuje kožu, to je tako dobro za... da ne može skladiš. I ovo, žumance, to moja mama vole stavi žumance. Tu, jel? To na lice. Ovo što je dobro. Ne znam, znaš kako, meni ovaj sad što izaš ovaj PRP tretman. Ja ceo život tela da ih smanjim, vi pupate, ali nisam imala muda za to. I to se radi, naravno. Ma deću, ma ne pada mi na pamet. Znate li vi kad sam ja očela? Ti imaš visinu, voli sve za grudi. Da, ali kad ne mogu da nađem brus, bre jebote, kad god nađem onda još više izgleda. Da, i onda ti stegne. Ovaj, ja kad sam očela... Ti možeš da nosiš topove sportske.
Jeste, ali ne znam da li je steže to. I oni, pa onako je pokupe, ali... Ali da li ovde steže? E, pa to je... Ja nisam mogla da nosim brus kad sam imala male grudi. Kad bi našla veličinu, bre, da te ne može, ja imam krupne kosti, pa to je problem. Ne može, nije dobro. Pa da. Jer ja nisam mogla... Znam da ima žena koja imaju problem za grudima da nađu veličinu brushaltera, ne mogu. Da li ti veruješ da ja kad sam imala male grudi, neurađene grudi imala, znači ono ravno kod daske, sad hoću da imam i stavim brus. Ja nisam podnosila brus. Sam realno uradila grudi da ne bi novo brus više nikad obukla. Ne oblačim brus uopšte. Ne podnosim, ovaj tu ne podnosim. Kažu da je zdravo da se, koliko ima prirodne grudi, da se nosi. Da, ali... Samo da nema onaj fišbojn. Da, da, da. Bolje onaj pamučni ili teto piće. Tako je. Ja volim grudi i svima bih preporučala da ih uradi. Svima! A tu si po meni uradila baš sol, lepe onako. Ne treba veće. Nema veće, nisu profe. Ja bih još 200 kubika da zvizim. A daj bre, slađa me, ona me razočarala. Hoću, luda. Pa znaš šta bi ličila? Na tvoju... Pa baš je to lepo fitness telo i meni je bukvalno mereno po moje proporcije rameno. Šta ti? Veži bre, još 200 kubika da budeš ko... Jel to boli? Kako ne boli? Operacija? Da. Mene ko da je pregazio voz. Nju je, ako si imala male grudi prirodne, ona nema, nije imala kože. Ubila me. I kad joj stavi silikon, on njoj razvuče i to malo kože. Njih boli. Ali mene koja sam imala višak kože, kad stavi, on je meni vrat, samo tu kožu popunio i imala sam mesta. Hoću da umrem. Zoko, iskreno da ti kažem, prvi dan si od anestezije, vidi, ne znaš gde si, samo spavaš i imala sam tu težinu... Da, ovde. Tonu. Kamen, kod. Samo ta neka težina. Dovde mi došla. I imaš te drenove koje ti stoje 7 do 10 dana gde se čisti krv. Ja nisam imala to. A, to je mnogo bitno. I onda ti se mere ti, koliko ti te tečnosti. I zeznu to je spavanje, ali ništa da ti ja sad kažem, haos. Tako sam ja prošla, ali ima devojaka koja mi... Mene pregazio voz 3 nedelje. Voz. Znaš što voz znači? Zato posle silikona se ne plašim ni vađena krvi, ni zubara, ničega. Pregazio me voz. Neka, hvala. Ovako me majka zagrli i podigne. Pa zajebi. Dobro, mora, meni je Slavica pomagala ovako baš. Sam išla i mama dolazila i... Ovako sam išla kroz kuću, držim ovako, ovako. A dre... to nisam imala, sam imala u bolnici samo ta dva drena, tako? Ne, ja sam imala i kući. Ja sam privatno, ne znam gde si ti. I ovako, privatno isti. U Čačku, privatna klinika kod doktora Dugojevića, Medilek. Ma zajebi, neka, hvala. I ovako držim se i kažem sebi, a još šta uradih se, moja majka spava pored mene i kažem, sine, šta ti, nemoj da se ne... Kakvi? Voz, ako me voz pregazio. I da ima 2 privadona, neka ih. Neka, bog zbog tebi nije problem. Ja sam se prirodno porađala, tako da... Kako prirodno? E, pa si se prirodno porađala? Pa nisam carski to, nisam epidural, ja sam se prirodno porodila. Bez epidurala? Sve na prirodi. Sva 3 puta. Ali imaš epidural koji je druga priča, ja sam sve muški. Ne bi smela epidural staviti, ne sam vam tu neku... Imaš one spinalne, imaš šta da ti... Na svega sad imaš. Tako da taj bol u odnosu na sve drugo. Ali kad rodiš dete, tog trenutka, kaži Zoko kako ti sve prestane. Da, i mama mi ništa. Ja mislim da je to stanje nirvane. Najveći bol, a najbrže prođe. Da, to stanje nirvane. I onda kad krene treskavica... Znaš koliko se treseš? Odmah ide led na matericu, ćebe, ovako odskačeš. Nemojte mi sad pričati o tome, molim vas. Kako od čega, od stresa organizma. Ujebate. I meni je lep taj prirodno, brat, sve doživiš. Naravno. Jeste, bravo. Carski, ok, imaš probleme ko mora. Ali kad ti to doživiš... I kad ono vrisne, jel? Kad ti ga stave u ruke. Joj! Ali sad imaš carski da si svestan, moja sestrčina se tako porađala, lepo. Sve carski je imala. Dobro. Ali je spinalna anestezija, odavde do ovde je utrnulo sve. Stavi ti se paravan, ti ne gledaš, ali sve čuješ i potpuno si svestan. U, to je dobro onda. Da. I dobiji dete ti tu, odmah ti sve doživiš isto. Pa ne boli. Pa ne boli. Boli je, bolelo je posle. E, posle boli, pa kako ne boli posle? Ja sam babatetka. Ti si babatetka? Pa ta ona ima Elenu. Tako me zezuju babatetka. Babatetko, gde si?
Napuni dete godinu dana, čovječ. Nek, nek, samo nek se živi zdravi. Tako i treba. Aj, popuši još jednu. Neću, Zoka, evo je u kunjavi. Hoće da spava. Ne, ne, razmišljam. Čebe ti treba. Ne, ma kako pa ne. Neću ceo dan ležim po kravanju. Koliko sati, ja idem samo da još ovo potrpam da bi zategnula krevet. Ja ću još malo sa Zokom pa ću da idem i ja tamo. A ti samo tako gola. Šta da radim, ja sam na zimsko dete. Sretena da zovemo, obavezno. Obavezno. Razvaljuje kako sviraju, opasno sviraju. I sve sviraju. Hoćemo. I moderno i... Da, eto, hoćemo što nećemo. Ja sam baš dobro.